Naš gost je Desimir Stanojević. Dobrodošao, Desko. Bolje našao kao i uvijek. Ja sam čuo jedan podatak da je jedan Nišlija snimio prvu ploču na srpskom jeziku. Upravo sam dobio ponudu od jedne marketinške, odnosno producentske kuće City Market iz Niša, Film City, da snimim film, ja da režiram film o čuvenom Čikaducu, Dušanu Cvetkoviću, koji je, sad tek saznajem polako, radeći na filmu, prvi Srbin ili prva pesma snimljena na srpskom jeziku u svetu je Čikaduca negde tamo 26. godine. To je ona firma koja ima onu trubu i onog psa pozadi. To znam i mislim da imam tu ploču kod kuće. Tako da sam se prijatno iznenadio sa ovim vašim prilogom. Evo, možemo da snimimo i mi ponovo novu ploču. Sad kad budeš ti odradio taj film, imaćemo matrice, imaćemo sve da to... To je jedan od razloga zašto sam se upustio u snimanje tog filma, a drugi je zato što Čikaduca, taj glumac kome sam ja čak poznavao sam ga kao dete, učestvovao u njegovom 70 godina rada ili tako nešto je bilo, mnogo dugo živeo, Solunac je i tako dalje, ali je meni fascinantno bilo što mnoge pesme, za mnoge pesme mislimo da su narodne pesme. Čikaduca ili Dušan Cvetković, čuveni Nišlija, je napisao mnoge sada poznate pesme za koje mnogi misle da su narodne. Narod. Kao što misle za Radoslava Grajića da nije napisao one čuvene pesme njegove, Mito Bekrev i tako dalje, mislimo da su narodne. Čikaduca je napisao, nećete verovati, o Nišku banju, oj Nišavo vodo mutna, udavio se jedan nišlijski kaf, sijaset pesama koje je kasnije prijavio, upisao i tako dalje. I to je kompozitor o kome se ne zna mnogo, ali pesme znamo i ostale su kao narodne pesme. I zato sam ja i odabrao nekoliko njegovih pesama da ovde sa... Znači, ova pesma, gde ima drvo visoko, to je njegova pesma? To je njegova. Njegova je i Udavija se jedan nišlijski kalfa i u Nišavu baš kod selo Brzi Brod na žargonu Niškom je pisao. Lepa ti je priča. Ajde da te čujemo. Hoćeš da nam pevaš? Kako da ne, mada ovde u ovom orkestru jedinog južnjaka vidim, to je šef orkestra. E tako. Svi ostali i nisu, ali ćemo se snaći. Snaći ćemo se. Izvoli. Desimir Stanojević. I najpoznatija, najslušanija niška pesma je ova. Udavija se jedan nišlijski kalfa i u Nišavu baš kod Brzi Brod. Udavija se jedan nišlijski kalfa i u Nišavu baš kod Brzi Brod. Sabrali se svi nišlijski majstori kalfe, Didu, Davidu, Aleksu, udavija se. A sabrali se svi nišlijski majstori kalfe, Didu, Davidu, Aleksu, udavija se. A njegova žena Stanika i Kuka i Vika i Rika i Cika Aleksa udavija se. A njegova žena Stanika i Kuka i Vika i Rika i Cika Aleksa udavija se. Izbacila mu voda noge na su, uzica mu na tinju, Aleksa udavija se. Izbacila mu voda noge na su, uzica mu na tinju, Aleksa udavija se. Lele.
poradule, gde ima drvo visoko radule, da idem da se obesim radule, da idem da se idem da se obesim radule, da idem da se sad je najvažnija strofa. Če me ubije žena? Gde ima moma u paradule? Gde ima moma u paradule? Da idem da se idem da se oženim, mada idem da se oženim radule, da idem da se oženim. Šta ti je glumac iz pozorišta na Terazijama? Da. Svaka čast. Odlično. Da, između ostalog, dobro bi bilo da kažem da smo se vratili sa jedne lepe turneje po Makedoniji i sa Zonom Zamfirovom, čuvenom predstavom Pozorišta na Terazijama, gde sam primetio da potpuno dobro razumeju taj jezik. Sve nije trebalo prevodilaca. I evo, kao što vidimo, sad nas polako zovu sa tom predstavom Zona Zamfirova u sve krajeve naše čak bivše Jugoslavije, tako da idemo u Tivat na festival sa njom. Valjda će i tamo da nas razumeju ljudi. A predstava nosi, tako je prošla i u Makedoniji, proći će i u drugim krajevima naše zemlje. Sigurno smo da proći. Ti putuješ i sa jednim filmom po Srbiji, često se prikazuje. Redko ko od glumaca to ima snage, da film gde se prikaže, posle toga održi koncert. Ja sam to sebi zadao za dodatak, zato što film govori o mjuziklu, a moja emisija da mjuzikl proširi malo južnije od Beograda ili malo dalje od Jagodine, na dole, tako da ja posle emitovanja svog filma u jednoj od sala bilo kog grada ili mesta održim jedan divan koncert neposredan sa publikom i to je u sklopu jedno i drugo veoma zahvalno i za mene, a i za publiku. I kakve su reakcije? Eto, kad kažete da približite mjuzikal, kakve su reakcije? Zato što se u mom filmu, filmu o meni, ne o mom filmu, koji su radili drugi, govori o dečaku sa Niške Palilule. To je nešto slično ovoj ovdašnjoj Paliluli. Od njegovom snu, da jednog dana peva mjuzikal i to mi se desilo. Tako što sam krenuo kroz neke muzičke predstave u Niškom pozorištu, došao pozorište na Terazijama i tu nastavio samo mjuzikle, a sada već nastavljam i da ih radim i režiram po ostalim gradovima. Dobio sam poziv Zaječara, u Nišu radio dva mjuzikla i nadam se da u narednih nekoliko godina cela Srbija bude prekrivena mjuziklima. Mjuziklima. Hoćemo da se vratimo onom Nišlijem. Sada se vratimo na Niš i pesmu koju ću otpevati je poznata. Također nije Luisova, pokojnog našeg drugara, nego je pesma nekog čuvenog bubnjara niškog
Kurjaka, koji je napisao Ne kuni me, ne ruži me, majko, koju svi volimo, mislimo da je to pesma iznedrena iz naroda. Nije, to je Kurjakova i svi je koristimo i volimo. Ne kuni me, ne ruži me, majko. Ne pitaj me za sudbinu moju. Dalju noću, na nju mislim, majko. Ne kuni me, ne ruži me, majko. Dalju noću, na nju mislim, majko. Ne kuni me, ne ruži me, kud god stanem, majko. Svud me prati pregolema tuga. Sve što imam ja njoj dadoh, majko. Ne kuni me, pesme može da otpeva samo glumac ovako. I molim jedan veliki aplauz za Desimira Stanojevića.